dobrodošli u moj novi video. Znači, kako ste mi ljudi, šta imate, kako radite, mislim ono, kako žena, djeca i tako to, one fore. I ja na novom kanalu, da, nisam se pohvalio, jesam, nisam, super. Pa ne znam, onog snimala danas reakciju čuda, mala, zašto je 26. kad snimam 29. ali nisam vidio i eto, nisam je vidio. Tako da ono, valjda će biti dobro, valjda neće, ne znam, odmah u šans. Ajde ja, kažem što, ajde da, preplatite se na Jurix JT i na Jura JT, tako da ono, kao begi, i zapratite me na Instagramu Marin_Jurišić05. Tako da ono, ajde ja ne srem puno, da mi krene na reakciju, tako je, da smanjim ovo sranje. Da stavimo ovdje. Inače imam dva monitora, moram vam gledat, tako da ono, vam tam. Tako da ono, 3, 2, 5, 10, 15, op. Aha. Hola chiquitas, Chota presenta el canción que es così, que paso, mala. Mala hoće u pličaku da se skida, mala hoće sa mnom u moru da pliva, mala zna u moru najbolja je riba, mala hoće... Opa, dere boss, znači do jaja. Sviđa mi se. Sa mnom sve, I teta naravno. Kada ulazim u vodu, tada dive mi se sve. Tsunami na brodu, stižu girice. Ludački u golfu ide biznismen. Kakav taj golf sedmica, uzmi moju trojku sa zlatnim felgama, znači begi, moš urat s njim, znači boš. Biznis je, easy je, Richard Mille, čuka bliži se, prvi milion iza je. Po pitu klizanje, kur sam ko Goku, ali kur... Oj baki. Ajde, dobro. Gledaj šta izgleda. Kuda je umro je. Bijeli. Ovaj plav. Mogu bi se ja tako ufarbat. Bilo bi do jaja. Šta se rema dalje? Kur sam Niko frizaje, to voli ona, na meni Jordan. De Niro neko mala ulazi u gol. Svaka riba o meni mašta, a na Nina Jenny i Maša. Ne zanima me vrak ni tašta, al sa mojom malom može svašta, šta. Mala hoće u pličaku da se skida, mala hoće sa mnom u moru da pliva, mala zna u moru najbolja je riba, mala hoće sa mnom sve, nađem ribu ludu da te pita brat, malena u klubu sve za story drma sva, nastavnik na Zoomu gori sprdan ga. Koji ja? Zapalim na kubu pa se derem država. Pravim tajke snimanje, perspektivu imam je. Ja sam odgovor na svako njeno pitanje. Nijednog dana nije čoda vrana, mala voli kad je stvarno sasvim sama. Svaka riba o Gdje je ovu našo je? Na Knez Mihajlovu. meni mašta, a na Nina Jenny i Maša. Ne zanima. Dobra, ovo sredini. Ne on. Okej. A na Nina Jenny i Maša. Ma ovaj u sredini najbolji. Najbolji. Ja, vidi ga. Topčina. Ne zanima me vrak ni tašta, al sa mojom malom može svašta, šta. Mala hoće u pličaku da se skida, mala hoće sa mnom u moru da pliva, mala zna u moru najbolja je riba, mala hoće sa mnom sve, Čekaj, čao. Ispod ti je telefon tamo, ali nije se slomio, ja sam Danilo. Da, Ili imaš dečka, ne? ne. What? Znači, pokupio sam ti mobitel, nisi slomio. Ja sam Danilo, imaš dečka.
Pa tak bi popio šamar ovdje kod nas, okrenio bi se, ne bi znao ko si ni šta si, ni di si. Nemam Sad više. ste raskinuli. Da, Top. upravo sada. Idemo, hoćeš sa mnom na skakonicu? Da, hoću. Te naučim salt. Želim, da. Želim, da. Oj, dobro. Ne mogu ja ništa srati, zašto ja nisam ništa, eto. Ne mogu ništa srati kad ne dam blaga ja za život. Tako da ono, meni je dobra, sad malo to glupo. Ok, ja sam Danila, imaš dečke, ajde dobro, bad mogu. Tako da ono, ja sam meni top, ne znam za vas, meni je isto topčina. Bacite Danilu, like, bacite me like, subscribe. Tako da ono, i da zapratite na Instagram, manibebe.juriš05. I ne znam ljudi, to je bilo to, mislim ono, snimao sam ovaj Rocket League, mislim da se sviđa, nije bilo zvuka, nije bilo kamere, mislim bilo je zvuka, nije bilo mikrofona, tako da ono, ali ono, bacite like ako vam se sviđa. I ne znam da su isključeni komentari, ali nema veze. Tako da ono, bacite like i mi se vidimo u našem idućem videu, a do tad pozdrav.